Agata Kristi. Istražitelji u službi ljubavi. Sitni gospodin Satterthwaite zamišljeno je pogledao svog domaćina. Prijateljstvo između ta dva gospodina bilo je pomalo neobično. Pukovnik je bio jednostavan čovek sa sela, čija je strast u životu bio sport. Nekoliko nedelja koje je prinudno provodio u Londonu, provodio je nevoljno. Gospodin Satterthwaite, s druge strane, bio je gradska ptičica. Razumeo se u francusku kuhinju, ženske haljine i najnovije skandale. Njegova strast je bila posmatranje ljudske prirode i bio je stručnjak u svojoj posebnoj oblasti. Bio je posmatrač života. Stoga se činilo da pukovnik Melrose i on imaju malo toga zajedničkog, jer pukovnika nije zanimalo šta rade njegove komšije i užasavao se osjećanja svake vrste. Njih dvojica bili su prijatelji uglavnom zato što su njihovi očevi bili prijatelji. Također poznavali su iste ljude i imali reakcionarske poglede na nove bogataše. Bilo je oko 7:30. Dvojica muškaraca sedela su u pukovnikovoj udobnoj radnoj sobi, a Melrose je sa tipično muškim oduševljenjem pričao o lovačkoj trci koja se odvijala prethodne zime. Gospodin Satterthwaite, čije se poznavanje konja sastojalo uglavnom od nedeljne posete stajama, koje su još uvijek postojale u staromodnim seoskim kućama, slušao je uobičajeno učtivo. Oštar zvuk zvonjave telefona prekinuo je Melrose. Prišao je stočiću i podigao slušalicu. Halo? Da, pukovnik Melrose ovde. O čemu se radi? Njegovo ponašanje sasvim se promenilo. Postao je krut i zvaničan. Sada je govorio kao vojnik, a ne sportista. Slušao je nekoliko trenutaka, a zatim šturo odgovorio. U redu, Curtis, s mesta dolazim. Spustio je slušalicu i okrenuo se ka svom gostu. Sir James Dwighton je zatečen u svojoj biblioteci. Ubijen. Šta? Gospodin Satterthwaite se zapanjio, uzrujao. Iz ovih stopa moram da pođem u Alderway. Hoćeš li sa mnom? Gospodin Satterthwaite je znao da je pukovnik bio glavni pozornik okruga. Ukoliko ne bih bio na smetnji, oklevao je. Ni najmanje. Pozvao me inspektor Curtis. Fin, pošten momak, ali bez imalo pameti. Bilo bi mi drago da pođeš sa mnom, Satterthwaite. Imam osjećaj da će se ispostaviti da je ovo gadna stvar. Jesu li uhvatili onoga ko je to učinio? Ne, kratko je odgovorio Melrose. Uvežbano uho gospodina Satterthwaite primetilo je prizvuk rezervisanosti ispod kurtoaznog odričnog odgovora. Preturao je po sećanju, pomislivši kako su mu Dwightonovi bili poznati. Samouvereni pokojni Sir James nadmeno se ponašao. Bio je čovjek koji je lako mogao steći neprijatelje. Imao je oko 60 godina, prosedu kosu i rumeno lice. Bio je poznat kao težak i tvrdokoran do krajnje granice. Zatim je pomislio na Lady Dwighton. Video je njen lik pred očima. Mlada, smeđokosa vitka. Sjetio se i raznih priča, aluzija, neobičnih govorkanja. Znači, to je bilo u pitanju. Zato se Melrose tako natmurio. 5 minuta kasnije gospodin Satterthwaite je zauzeo mesto pored svog domaćina u njegovom dvosedu i odvezli su se u noć. Pukovnik je bio ćutljiv čovjek. Prešli su 2 kilometra pre nego što je progovorio. A to je učinio naglo. Poznaješ ih, pretpostavljam? Dwightonove? Naravno, znam sve o njima. O kome to gospodin Satterthwaite nešto nije znao. Njega sam jednom video, a nju sam češće sretao. Lepa žena, kazao je Melrose. Prelepa, uzviknuo je gospodin Satterthwaite. Misliš? Pravi renesansni tip, rekao je gospodin Satterthwaite, zagrejavši se za tu temu. Glumila je u onim predstavama, dobrotvornim matinejima prošlog proleća. Bio sam zaista zatečen. Ničeg modernog i savremenog na njoj nema. Lako ju je zamisliti u Duždevoj palati ili kao Lukreciju Borđiju. Pukovnik je polako vozio, a Satterthwaite je naglo zaćutao. Pitao se zašto se uopšte setio da pomene Lukreciju Borđiju. U datim okolnostima... Dwighton nije otrovan, zar ne? Najednom je upitao. Melrose ga je pomalo radoznao i iskosa pogledao. Zašto to pitaš? Upitao je. Ja ne znam. Gospodin Satterthwaite je zamucao. Palo mi je na pamet. Nije, natmureno odgovorio Melrose. Ako te baš zanima, udaren je u glavu. Tupim predmetom, prošaputuje gospodin Satterthwaite, mudro klimajući glavu.
Ne umišljaj da je ovo prokleta detektivska priča, Satterthwaite. Udaren je u glavu bronzanom statuom. O, uskliknuo je gospodin Satterthwaite i zaćutao. Poznaješ ti izvesnog Paula DeLanga? Upitao je Melrose posle par minuta. Da, lep čovek. Verujem i da žene tako misle, brecnuo se pukovnik. Ne dopada ti se? Ne. Mislio sam da bi mogao da ti se dopada. Odlično jaše. Poput stranca na izložbi konja. Prepun je glupih trikova. Gospodin Satterthwaite se uzdržao da se ne osmehne. Jadan stari Melrose, bio je pravi Britanac u svojim shvatanjima. Smatrajući sebe čovekom kosmopolitskih pogleda, gospodin Satterthwaite ga je pomalo sažaljevao zbog uskogrudog stava prema životu. Nalazi se u ovom kraju, upitao je. Oca je u Alderveju kod Whitonovih. Priča se da ga je Sir James izbacio pre nedelju dana. Zašto? Zatekao ga je kako vodi ljubav sa njegovom suprugom, pretpostavljam. Šta, dođavola? Začulo se silovito kočenje i osjetio trzaj od udarca. Ovo je najopasnija raskrsnica u Engleskoj, kazao je Melrose. Taj čovjek je morao da stisne sirenu. Mi smo na glavnom putu. Pretpostavljam da smo mi njemu naneli više štete nego on nama. Pukovnik je izletao iz kola. Iz drugog automobila je izašao drugi čovjek koji mu je prišao. Delići razgovora stigli su i do gospodina Satterthwaite. Plašim se da je krivica isključivo moja, govorio je stranac. Ali ne poznajem najbolje ovaj kraj i ne postoji nikakav znak koji bi joj ukazao da se izlazi na glavni put. Pukovnik se stišao. Dva muškarca nadvila su se nad strančev automobil koji je šofer već pregledao. Razgovor je bio krajnje tehničke prirode. Posao od pola sata, plašim se, rekao je stranac. Neću da vas zadržavam. Drago mi je da je vaš automobil neznatno stradao. Zapravo, počeo je pukovnik, ali je bio prekinut. Gospodin Satterthwaite, kipeći od uzbuđenja, izašao iz automobila brzo poput ptice i srdačno pružio ruku strancu. Istina je. Prepoznao sam glas, uzbuđeno je kazao. Sasvim neverovatno. Sasvim neverovatno. He? Kazao je pukovnik Melrose. Gospodin Harley Quinn. Melrose, siguran sam da si čuo da ga često spominjem. Činilo se da se pukovnik ne sjeća, ali se polako povukao sa scene, dok je na nju veselo stupao gospodin Satterthwaite. Nisam vas video da se setim. Od večeri kod zvona i šarenih odela, tiho je kazao gospodin Quinn. Zvona i šarena odela? Upitao je pukovnik. Gostionica, objasnio je gospodin Satterthwaite. Neobično ime za gostionicu. Nije kada je u pitanju stara gostionica, kazao je gospodin Quinn. Nekada su, setite se, zvona i šarena odela u Engleskoj mnogo češće mogla da se sretnu nego danas. Pretpostavljam da je tako. Da, ne sumnjam da ste u pravu, uzdržano je kazao Melrose. Zatreptao je. Neobičnom igrom svetlosti, usled mešanja prednjih farova jednog i zadnjih svetala drugog automobila, na trenutak se učinilo da je sam gospodin Quinn na sebi imao šareno odelo. Ali bila je to samo igra svetlosti. Ne možemo vas ostaviti ovdje na putu, kazao je gospodin Satterthwaite. Morate poći sa nama. Ima dovoljno mjesta za troje, ili tako, Melrose? Svakako. Međutim, pukovnikov glas pomalo je bio sumnjičav. Jedino što smo, primetio je, pošli izvesnim poslom, Satterthwaite. Gospodin Satterthwaite je nepomično stajao. Na um su mu padale različite pomisli. Drhtao je od uzbuđenja. Ne, uzviknuo je. Ne, to treba da znam. Ne postoji slučajnost kada ste vi u pitanju, gospodine Quinn. Nismo se danas slučajno sreli na ovoj raskrsnici. Pukovnik Melrose je zaprepašćeno posmatrao svog prijatelja. Gospodin Satterthwaite ga je uhvatio za ruku. Sjećaš se šta sam ti pričao o našem prijatelju Dereku Kapelu, o motivu njegovog ubistva koji niko nije mogao da nasluti. Gospodin Quinn je rešio taj problem, ma i mnoge druge. On ukazuje na ono što sve vreme čoveku stoji pred nosem, ali ga ne vidi. Veličanstven je. Dragi moj Satterthwaite, činite da se zacrvenim, kazao je gospodin Quinn osmehujući se. Koliko me sećanje služi, vi ste dolazili do zaključaka, a ne ja. Jesam, zato što ste vi bili prisutni, kazao je gospodin Satterthwaite krajnje uveren u to što je rekao. Pa, kazao je pukovnik Melrose i nakašljao se jer mu je pomalo bilo neprijatno. Ne smemo da gubimo više vremena. Hajdemo.
Seo je na mesto vozača. Nije bio oduševljen što im se, zbog oduševljenja gospodina Satterthwaita, pridružio neznanac, ali nije imao nikakav odgovarajući prigovor koji bi mogao da izloži, a i želeo je što pre da stigne u Alderway. Gospodin Satterthwaite je podsticao gospodina Queena da uđe sledeći, a sam je zauzeo mesto do vrata. Automobil je bio prostran i bilo je dovoljno mesta za svu trojicu, bez nepotrebnog stiskanja. Znači, interesujete se za zločine, gospodine Queene? Upitao je pukovnik i sve snage se trudeći da bude srdačan. Ne posebno za zločine. Već za šta? Gospodin Queen se osmehnuo. Pitajmo gospodina Satterthwaita, on je vrlo vispren posmatrač. Mislim da, polako je rekao Satterthwaite, možda grešim, ali mislim da se gospodin Queen interesuje za one koji se vole. Pocrveno je kada izgovorio posljednju reč koju nijedan Englez ne može opušteno da izgovori. Gospodin Satterthwaite ju je izrekao kao da se izvinjava i sa zastajkivanjem. Zapanjeno je uzviknuo pukovnik i zaćutao. Pomislio je kako taj čovjek mora biti vrlo blizak Satterthwaiteov prijatelj. Pogledao ga ispod oka. Momak je delovao pristojno. Bio je sasvim normalan mladić. Pomalo tamnoput, ali nije izgledao kao stranac. A sada, značajno je kazao gospodin Satterthwaite, moram sve da vam ispričam o ovom slučaju. Govorio je nekih 10 minuta. Dok je sedeo u kolima i u njima jurio kroz noć, preplavio ga je opojan osjećaj moći. Zar je bilo važno što je bio samo posmatrač života? Umeo je da se služi rečima, gospodario je njima, znao je da ih naniže u niz, neobičan renesansni niz, dok je opisivao lepotu Lore Dwighton, njene bele ruke i riđu kosu, i tamnoputu figuru Paula DeLanga, koga su žene smatrale lepim. Smešteno u zadnjem delu imanja Alderway zdanje je stajalo još od vremena Henrya VII, a pojedini kažu čak i pre toga. Alderway je bio engleski od krova do temelja, sa ošišanom tisom, starim ambarom i ribnjakom u kome su monasi čuvali šarane za petak. U nekoliko spretnih činjenica opisao je Sir Jamesa, koji je bio potomak starih De Wittonsa, koji su davno zaradili novac od zemlje i sačuvali ga, tako da ni jedan vlasnik Alderwaya nikada ne osiromaši ako nastupe crni dani. Gospodin Satterthwaite konačno je prestao sa pričom. Bio je siguran, sve vreme je bio siguran da su ga slušaoci blagonaklono slušali. Sada je čekao pohvalu koju je smatrao da je zaslužio. I dobio je. Vi ste umetnik, gospodine Satterthwaite. Ja dajem sve od sebe. Sitan čovjek najednom je postao ponizan. Pre nekoliko trenutaka prošli su kroz ulaznu kapiju. Automobil se zaustavio na prilazu kući, a policajac višeg čina je strčao niz stepenice da ih dočeka. Dobroveče, gospodine. Inspektor Curtis je u biblioteci. U redu. Melrose je pošao stepenicama, a za njim i druga dvojica. Kada su prošli prostran hol, stariji butler je zahvalno provirio kroz vrata. Melrose mu je klimnuo glavom u znak pozdrava. Dobroveče, Miles. Gadna stvar. Zaista, složio se butler. Ne mogu da verujem, gospodine. Zaista ne mogu. Ne mogu da shvatim kako je neko tako mogao da udari gospodara. Da, učutkao ga je Melrose. Kasnije ću da porazgovaram sa tobom. Ušao je u biblioteku. U njoj ga je sa poštovanjem pozdravio krupan inspektor vojničkog izgleda. Gadna stvar, gospodine. Ništa nisam dirao. Na oružju nema otisaka prstiju. Kogod je to uradio, znao je šta radi. Gospodin Satterthwaite je pogledao beživotno telo opuštene glave koje je sedelo za velikim pisaćim stolom i brzo sklonio pogled. Čovjek je bio udaren od pozadi. Snažan udarac smrskao mu je lobanju. Prizor nimalo nije bio prijatan. Oružje je ležalo na podu. Bronzana figura visoka oko 60 cm, čije je postolje bilo umrljano od krvi. Gospodin Satterthwaite se radoznalo nadvio nad njom. Venera, rekao je tiho. Znači, udarila ga je Venera. U toj pomisli našao je poetsko značenje. Svi prozori, rekao inspektor, su bili zatvoreni i iznutra obezbeđeni rezom. Značajno je zastao. Što znači da je u pitanju neko iznutra? Pa, vidjet ćemo. Usmrćen čovjek na sebi imao odelo za golf, a torba sa opremom nemarno je ležala na velikom kožnom kauču.
Upravo se vratio sa terena, objasnio inspektor kada je video pogled glavnog pozornika. To je bilo u 5:15. Butler mu je ovamo doneo čaj. Kasnije je pozvonio slugi da mu snese papuče. Koliko nam je poznato, sluga je bio posljednji koji ga je vidio živog. Melrose je klimnuo glavom i ponovo usmjerio pažnju na pisaći sto. Mnogi ukrasi su bili prevrnuti i slomljeni. Među njima se isticao veliki, tamni, emajlirani sat koji je stajao prevrnut na samoj sredini stola. Inspektor se nakašljao. Ovo možete nazvati srećom, gospodine, rekao je. Kao što vidite, zaustavio se. U 5:30. To nam kazuje vreme zločina. Vrlo zgodno. Pukovnik je posmatrao sat. Kao što rekoste, kazao je, vrlo zgodno. Kratko je zastao, a zatim dodao. Suviše zgodno. To mi se ne dopada, inspektore. Pogledao je u dva muškarca koja su došla sa njim. Dođavola, kazao je. Suviše je čisto. Znate na šta mislim. To se tako ne dešava. Hoćete da kažete, tiho je kazao gospodin Queen, da satovi ne mogu da padnu. Melrose ga je kratko posmatrao, a zatim se okrenuo ka satu, koji je izgledao tako jadno i nebiljno, poput predmeta koji je najednom izgubio svoje dostojanstvo. Pukovnik Melrose ga je vrlo pažljivo vratio na mesto. Zatim je snažno udario o sto. Sat se zatresao, ali nije pao. Melrose je ponovio udarac, a sat je veoma polako, kao da to čini nevoljno, pao na zadnju stranu. U koje vreme je otkriven zločin? Oštro je upitao Melrose. Negde oko 7 sati, gospodine. Koga je otkrio? Butler. Dovedite ga, kazao je glavni pozornik. Hoću da razgovaram s njim. Uzgred, gde je Lady Dwighton? Legla je, gospodine. Njena služaka kaže da je uznemirena i da ne može nikoga da vidi. Melrose je klimnuo glavom, a inspektor Curtis je otišao da potraži Butlera. Gospodin Queen je zamišljeno posmatrao kamin. Gospodin Satterthwaite je sledio njegov primjer. Nekoliko trenutaka je treptao dok je posmatrao tinjajuće cepanice, a zatim mu je za oko zapalo nešto svetlo što je stajalo na rešetki. Sagnuo se i podigao delić zakrivljenog stakla. Tražili ste me, gospodine? Bio je to Butlerov glas, drhtav i nesiguran. Gospodin Satterthwaite je komadić stakla stavio u džep svoga sakoa i okrenuo se. Stariji čovjek je stajao na vratima. Sedi, ljubazno mu je rekao glavni pozornik. Drhtiš? Verujem da je to za tebe bio veliki šok. Zaista je bio, gospodine. Neću te dugo zadržati. Tvoj gazda je došao malo nakon 5, čini mi se. Jeste, gospodine. Naredio je da mu se ovamo donese čaj. Poslije toga sam došao da odnesem šolju, a on je tražio da mu dođe Jennings. To je njegov lični sluga, gospodine. U koliko je sati to bilo? U 6:10, gospodine. Da, zatim? Preneo sam Jenningsu, gospodine. I kada sam došao vamo da zatvorim prozor i navučem zavese u 7 sati, ugledao sam... Melrose ga je prekinuo. Da, ne moraš o tome. Nisi dirao telo, niti išta drugo. O, nikako, gospodine. Izletao sam što sam brže mogao i telefonom pozvao policiju. A zatim? Rekao sam Jane, gospođinoj služavki, da obavesti gospođu. Gospodaricu uopšte nisi video cele večeri. Pukovnik Melrose je pomalo nezainteresovano postavio to pitanje, ali oštrom uhu gospodina Satterthwaite nije promakao prikriveni prizvuk nervoze. Ne, nisam, gospodine. Gospođa je ostala u svojim odajama nakon tragedije. Jesi li je video pre toga? Pitanje je bilo postavljeno oštro i svi u prostoriji primetili su da je Butler oklevao pre nego što je odgovorio. Ja video sam je samo krajičkom oka, kako silazi stepenicama. Je li dolazila ovamo? Gospodin Satterthwaite je zadržao dah. Ja mislim da jeste, gospodine. U koje doba je to bilo? Da je igla pala, mogla se čuti. Da li je stariji čovjek znao, pitao se gospodin Satterthwaite, šta bi njegov odgovor mogao da znači? Bilo je oko 6:30, gospodine. Pukovnik Melrose je duboko uzdahnuo. To je sve, hvala ti. Pošalji mi Jennings slugu, hoćeš li? Jennings je brzo odgovarao na pitanje. Bio je čovjek uskog lica i hoda nalik mačke. Delovao je nekako lukavo i tajanstveno.
Bio je čovjek, pomislio gospodin Satterthwaite, koji bi lako mogao da ubije svoga gospodara kada bi znao da neće biti otkriven. Pažljivo je slušao njegove odgovore na pitanja koje mu je postavljao pukovnik Melrose. Njegova priča delovala je dovoljno pouzdano. Donio je gospodaru papuče i odneo cipele. Što ste zatim radili, Jenningse? Otišao sam u sobu za sluge, gospodine. U koliko sati ste ostavili svog gazdu? Bilo je neposredno nakon 6:15, gospodine. Gde ste se nalazili u 6:30, Jenningse? U sobi za poslugu, gospodine. Pukovnik Melrose je klimanjem glave dao dozvolu slugi da se udalji. Upitno je pogledao Curtisa. Sasvim tačno, gospodine, proverio sam. Bio je u sobi za poslugu od 6:20 do 7 sati. To znači da on otpada, sa žaljenjem je rekao glavni pozornik. Sem toga nema motiva. Pogledali su se. Začulo se kucanje na vratima. Napred, kazao je pukovnik. Pojavila se uplašena gospođina služavka. Izvinite, gospođa je čula da je pukovnik Melrose ovdje i željela bi da ga vidi. Svakako, kazao je Melrose. S mjesta polazim. Hoćete li mi pokazati gde? Međutim, jedna ruka je odgurnula služavku. Sada se na vratima pojavila druga osoba. Laura Dwighton izgledala je kao posetilac drugog sveta. Bila je odevena u staromodnu pripijenu haljinu od suvoparno plavog brokata. Njena kestenjasta kosa bila je razdeljena na sredini i padala joj je preko ušiju. Svesna činjenice da posjeduje svoj stil, Lady Dwighton se nikada nije šišala. Skupila bi svoju kosu, jednostavno je vezavši na potiljku. Ruke su joj bile gole. Jednom rukom se pridržavala od ovratak, a druga je stajala spuštena pored tela. U njoj je držala knjigu. Izgleda, pomislio je gospodin Satterthwaite, kao Madonna sa ranih italijanskih radova. Stajala je, blago se ljuljajući sa jedne na drugu stranu. Pukovnik Melrose joj je prišao. Došao sam da vam kažem. Glas je bio tih i dubok. Gospodin Satterthwaite je bio toliko očaran dramatičnošću prizora da je zaboravio stvarnu situaciju. Molim vas, Lady Dwighton, Melrose ju je zagrlio pridržavajući je. Poveo je u malo predsoblje koje se nalazilo na suprotnoj strani hodnika, čiji su zidovi bili obloženi izbledelom svilom. Sela je na nizak divan i, zažmurivši, naslonila glavu na jastuk boje rđe. Trojica muškaraca su je posmatrala. Na jednom je otvorila oči i uspravila se. Vrlo tiho je progovorila. Ja sam ga ubila, rekla je. To sam došla da vam kažem. Ja sam ga ubila. Zavladala je vrlo neprijatna tišina. Srce gospodina Satterthwaita je poskočilo. Lady Dwighton, rekao je Melrose, pretrpeli ste strahovit šok. Niste sasvim pri sebi. Mislim da ne znate šta pričate. Hoće li ustuknuti sada dok je još imala vremena to da učini? Savršeno znam šta priča. Ja sam pucala u njega. Dva muškarca prisutna u prostoriji su zadržala dah. Treći je ćutao kao zaliven. Laura Dwighton se nagla napred. Zar ne shvatate? Sišla sam i ubila ga, priznajem. Knjiga koju je držala u ruci pala je na pod. U njoj je stajao nož za papir, stvarčica oštra poput bodeža sa drškom ukrašenom draguljem. Gospodin Satterthwaite ga je mehanički podigao i stavio na sto. Opasna igračka. Mogao bi se čovjek ubiti njom. Pa, glas Laure Dwighton odavao je nestrpljenje. Šta ćete preduzeti? Uhapsit ćete me. Odvesti? Pukovnik Melrose je jedva našao snage da progovori. To što ste mi rekli veoma je ozbiljno, Lady Dwighton. Moram da vas zamolim da se vratite u svoju sobu dok ja sve organizujem. Klimnula je glavom i ustala. Sada je bila sasvim pribrana, ozbiljna i hladna. Kada je pošla ka vratima, oglasio se gospodin Queen. Šta ste uradili sa revolverom, Lady Dwighton? Trunka nesigurnosti preletela je njenim licem. Bacila sam ga na pod. Ne, mislim da sam ga bacila kroz prozor. Ne sjećam se više. Zar je to važno? Nisam bila svesna šta radim. To nije važno, zar ne? Jeste, kazao je gospodin Queen. Zaista mislim da je važno.
Zbunjeno ga je pogledala. U njenom pogledu kao da je nešto odavalo da je osjetila znak za uzbunu. Zatim je okrenula glavu i izašla iz sobe. Gospodin Satterthwaite je pojurio za njom. Mogla bi se srušiti svakog trena, mislio je. Ipak već je bila na pola stepeništa, ne odavajući ni najmanji znak svoje pređašnje slabosti. Uplašena služavka je stajala pri dnu stepenice. Gospodin Satterthwaite joj se autoritativno obratio. Pazite na svoju gospodaricu, kazao je. Da, gospodine. Devojka se spremala da pođe za siluetom u plavoj haljini. Gospodine, izvinite, ne sumnjaju na njega, zar ne? Na koga? Na Jenningsa, gospodine. Oh, pa on ni mrava ne bi zgazio. Jennings? Ne, naravno da ne. Idite i pripazite na gospođu. Da, gospodine. Devojka je odjurila u stepenice. Gospodin Satterthwaite se vratio u prostoriju iz koje je malo čas izašao. Pukovnik Melrose je ozbiljno rekao. Zbunjen sam. Ovdje postoji nešto što nam izmiče. Nalik onim sitnim ludostima koje heroine čine u mnogim ljubavnim romanima. Nestvarno je, složio se gospodin Satterthwaite. Sve ovo liči na pozorišni komad. Gospodin Quinn je potvrdno klimnuo glavom. Da, divite se drami, zar ne? Vi ste čovjek koji ume da ceni odličnu glumu kada je prepozna. Gospodin Satterthwaite ga je ozbiljno pogledao. Tišinu koja je nastupila prekinuo je zvuk iz daljine. Zvuči kao pucanj, kazao je pukovnik Melrose. Neko od čuvara, pretpostavljam. Moguće je da ona to čula. Ne bi se približila telu i pregledala ga. Došla je do zaključka da... Gospodin Delanga, gospodine, bio je to Butlerov glas. Skrušeno je stajao na vratima. Da, upitao je Melrose. Šta si rekao? Gospodin Delanga je ovdje, gospodine, i želio bi da razgovara s vama ako je moguće. Pukovnik Melrose se naslonio u svojoj fotelji. Uvedite ga, natmureno je rekao. Trenutak kasnije Paul Delanga je stajao na vratima. Kao što je pukovnik Melrose nagovestio, postojalo je nešto neenglesko kod njega. Lagana gracioznost njegovih pokreta. Tamno, lepo lice, oči smeštene pomalo blizu jedno drugom. Kao da je bio obavijen nekom aurom renesanse. On i Laura Dwight su odavali isti utisak. Dobroveče, gospodo, rekao je Delanga i teatralno se naklonio. Ne znam zašto ste došli, gospodine Delanga, oštro je rekao pukovnik Melrose. Ali ako nije u vezi sa trenutnom situacijom... Delanga ga je sa smehom prekinuo. Naprotiv, rekao je. Upravo sam zbog toga došao. Šta hoćete da kažete? Hoću da kažem, tiho je rekao Delanga, da sam došao da se predam zbog ubistva Sir Jamesa Dwightona. Znate li šta pričate? Ozbiljno ga je upitao Melrose. Savršeno dobro znam. Pogled mladog čoveka bio usmeren na sto. Ne razumem. Zašto se predajem? Pripišite to griži savjesti, nazovite kako hoćete. Ja sam ga ubio. Jesam, u to možete biti sasvim sigurni. Glavom je pokazao ka stolu. Vidim da imate oružje kojim je ubistvo izvršeno. Mala, korisna stvar. Lady Dwighton je na nesreću ostavila pored knjige, a ja sam je uzeo. Samo trenutak, kazao je pukovnik Melrose. Jesam li vas dobro razumeo? Priznajete da ste ovim predmetom uboli Sir Jamesa? Pokazuje je na nož za papir. Upravo tako, ušunjao sam se kroz prozor. Bio mi je okrenut leđima. Bilo je prilično lako. Izašao sam na isti način. Kroz prozor? Kroz prozor, naravno. U koliko sati je to bilo? Delanga je oklevao. Da se setim. Razgovarao sam sa čuvarom, to je bilo u 6:15. Čuo sam zvono sa crkvenog tornja. To je moralo biti, recimo, negde oko 6:30. Osmeh se pojavio na pukovnikovim usnama. Ispravno, mladiću, kazao je. 6:30 je vreme ubistva. To ste možda već čuli. Ovo je sasvim neobično ubistvo. Molim? Mnogi su spremni da ga priznaju, rekao je pukovnik Melrose. Čuli su kako je novopridošli oštro uzdahnuo. Ko je još priznao? Pitao je glasom kojem je jedva uspevao da očuva stabilnost. Lady Dwighton. Delanga je zabacio glavu i na silu se nasmeo. Lady Dwighton izgleda zahvatila histerija, veselo je rekao.
Da sam na vašem mjestu ne bih pridavao značaj njenim rečima. Ne verujem da ću, rekao je Melrose. Ipak, ima još jedna stvar u vezi sa ubistvom. Koja? Pa, rekao je Melrose. Lady Dwighton je priznala da je pucala u Sir Jamesa, a vi da ste ga uboli nožem za otvaranje pisma. Međutim, srećom poboje, on nije ni upucan niti uboden. Smrska mu je lobanja. Gospode, uzviknuo je Delanga. Ali nije moguće da žena to može da uradi. Zastao je i ugrizao se za usnu. Melrose je potvrdno klimnuo glavom i blago se osmehnuo. Često sam čitao o tome, rekao je, ali nikad nisam doživeo da vidim. Šta? Par mladih glupana koji preuzimaju krivicu na sebe, misleći da je to uradio onaj drugi, rekao je Melrose. A sada da počnemo iz početka. Sluga, uzviknuo je gospodin Satterthwaite. Ona devojka je maločas, nisam obratio pažnju u tom trenutku. Zastao je pokušavajući da zvuči razumljivo. Plašila se da sumnjamo na njega. Sigurno postoji nekakav motiv koji je imao, a za koji mi ne znamo, a ona zna. Pukovnik Melrose se namrštio, a zatim pozvonio. Kada je odgovoreno na zvuk zvona, rekao je: Molim vas, zamolite Lady Dwighton da ponovo siđe ukoliko je mogućnosti. Čekali su njen dolazak u tišini. Trgla se kada je ugledala Delanga i ispružila ruku da se pridrži da ne padne. Pukovnik Melrose je brzo pritekao u pomoć. Sve je u redu, Lady Dwighton. Molim vas, nemojte se plašiti. Ne shvatam, otkud gospodin Delanga ovde? Delanga je prišao. Laura, zašto si to uradila? Uradila? Znam, učinila si to zbog mene. Mislila si da, na kraju krajeva, to je razumljivo, pretpostavljam, ali, ti si anđeo. Pukovnik Melrose se nakašljao. Bio je čovjek koji nikada nije volio iskazivanje osjećanja i užasavao se svaki put kada bi tome svedočio. Dozvolite mi da vam kažem, Lady Dwighton, da ste se i vi, gospodin Delanga, srećnom okolnošću izvukli. On je upravo došao da ponudi svoje priznanje da je počinio ubistvo, ali nije ga učinio. Međutim, mi želimo da znamo istinu. Nema više vrdanja. Butler kaže da ste vi ušli u biblioteku u 6:30. Je li to tačno? Laura je pogledala Delanga. Klimnuo je glavom. Istinu, Laura, rekao je. To nam je sada potrebno. Duboko je uzdahnula. Reći ću vam. Sela je na stolicu koju je gospodin Satterthwaite požurio da joj prinese. Sišla sam. Otvorila sam vrata biblioteke i ugledala. Zastala je i progutala knedlu. Gospodin Satterthwaite ju ohrabrivački pomilovao po ruci. Da, kazao je. Da, šta ste vidjeli? Moj suprug je ležao opružen preko pisaćeg stola. Vidjela sam mu glavu, krv. Prekrila je lice rukama. Pukovnik se nagnuo ka njoj. Izvinite, Lady Dwighton. Misli se da je gospodin Delanga pucao na njega? Klimnula je glavu. Oprosti mi, Pole, jecala je. Ali rekao si... Da ću ga ubiti kao psa, ozbiljno je završio Delanga. Sećam se. To je bilo onog dana kada sam saznao da te maltretira. Pukovnik Melrose je preuzeo situaciju u svoje ruke. Koliko sam shvatio, Lady Dwighton, vratili ste se stepenicama na sprat i ništa niste rekli. Ne moramo da zalazimo u vaše razloge. Niste dirali telo niti prilazili pisaćem stolu. Zadrhtala je. Nisam. Istog trena sam izjurila iz sobe. Shvatam. Koliko je to tačno sati bilo? Sjećate li se? Bilo je 6:30 kada sam se vratila u svoju sobu, rekla je Lady Dwighton. To znači da je u 6:25 Sir James već bio mrtav. Glavni pozornik je pogledao ostale. Taj sat, namešten je, zar ne? U to smo sve vrijeme sumnjali. Ništa lakše nego rukom namestiti željeno vreme, ali su pogrešili što su sat spustili na stranu. To saznanje sužava potragu na butlera ili slugu, a ja ne mogu da verujem da je butler to učinio. Recite mi, Lady Dwighton, da li je onaj čovjek, Jennings, zbog nečega bio kivan na vašeg supruga? Laura je podigla lice sa dlanova. Nije bio kivan, ali James mi je jutros rekao da će ga otpustiti. Zatekao ga je u krađi. Sada počinjemo da shvatamo. Jennings bi bio otpušten bez otpremnine. To je ozbiljna situacija za njega.
Spomenuli ste sat, kazala je Laura Dwighton. Postoji mogućnost, ako hoćete da odredite vreme. James je sigurno kod sebe imao svoj mali sat za golf. Možda se i on razbio kada je telo palo. Odlična pomisao, polako je kazao pukovnik. Ipak, plašim se. Kertice? Inspektor je sa razumevanjem klimnuo glavom i izašao. Vratio se nakon nekoliko trenutaka. Na dlanu je držao srebrni sat u obliku loptice za golf, one koji su golferi kupovali kako bi ga opušteno nosili u džepu sa lopticama. Evo ga, gospodine, rekao je, mada sumnjam da će biti od koristi. Ovi satovi su otporni. Pukovnik je uzeo sat i prineo ga uhu. Izgleda da je ipak stao, primetio je. Pritisnuo ga je palcema, poklopac se otvorio. Unutra se nalazilo slomljeno staklo. Ha, uskliknuo je. Kazaljke su pokazivale tačno 6:15. Odličan Porto, pukovniče Melrose, rekao je gospodin Queen. Bilo je 9:30, a trojica muškaraca upravo su završila sa zakasnelom večerom u kući pukovnika Melrose. Gospodin Satterthwaite je posebno likovao. Bio sam sasvim u pravu, hvalio se. Ne možete poreći, gospodine Queen. Večera ste se pojavili da spasite dvoje luckastih mladih ljudi koji su bili spremni da stave svoju glavu na panj zbog onog drugog. Jesam li? Upitao je gospodin Queen. Svakako nisam, ja ništa nisam uradio. Ispostavilo se da nije bilo potrebe, složio se gospodin Satterthwaite. Ali moglo je biti, bilo je za dlaku. Nikada neću zaboraviti trenutak kada je Lady Dwighton rekla, ja sam ga ubila. Nikada na sceni nisam vidio ništa tako dramatično. Slažem se sa vama, rekao je gospodin Queen. Ni pomislio ne bih da bi tako nešto moglo da se odigra van ljubavnog romana, izjavio je pukovnik, verovatno već 20. put te večeri. Ne bi moglo, upitao je gospodin Queen. Pukovnik ga je netremice posmatrao. Dođavolo, večera se desilo. Ne zaboravite, umešao se gospodin Satterthwaite, naslonivši se i otpivši gutlaj porta, da je Lady Dwighton bila veličanstvena, zaista veličanstvena, ali napravila je jednu grešku. Nije trebalo da preurani sa zaključkom da je njen suprug ubijen iz pištolja. Podjednako, Delanga je pogrešno pretpostavio da je Sir James izboden samo zato što je na stolu ispred nas ugledao nož za otvaranje pisama. Puka je slučajnost što ga je Lady Dwighton ponela sa sobom. Je li je? Upitao je gospodin Queen. Da su jednostavno rekli samo da su ubili Sir James, ne detaljišući na koji način, nastavio gospodin Satterthwaite, šta bi bilo? Moglo bi im se poverovati, rekao je gospodin Queen sa neobičnim smeškom. Sve se odigralo kao u romanu, rekao je pukovnik. Odatle im ideja, rekao bih, kazao je gospodin Queen. Moguće, složio se gospodin Satterthwaite. Ono što ljudi čitaju vraća im se na najneobičnije načine. Pogledao je gospodina Queena. Naravno, nastavio je, sat je od prvog trenutka delovao sumnjivo. Jasno je da je kazaljke lako prstima pokrenuti unapred ili unazad. Gospodin Queen je klimnuo glavom i ponovio. Unapred, rekao i zastao. Ili unazad. U njegovom glasu osjećao se ohrabrujući prizvuk. Njegove sjajne, tamne oči netremice su gledale gospodina Satterthwaite. Kazaljke sata bile su pomerene unapred, rekao je gospodin Satterthwaite. To znamo. Jesu li? Upitao je gospodin Queen. Gospodin Satterthwaite je zurio u njega. Hoćete da kažete, polako je rekao, da su kazaljke vraćene unazad? Ali to je besmisleno. To je nemoguće. Nije nemoguće, prošaputao je gospodin Queen. Samo, pretpostavljam, ukoliko je neko imao alibi u označeno vreme. Gospode, uzviknuo je pukovnik. Delanga nam je rekao da je u to doba razgovarao sa čuvarom. To nam je namjerno kazao, rekao je gospodin Satterthwaite. Pogledali su se. Obuzeo ih je neprijatan osjećaj da im se čvrsto tle mrdalo pod nogama. Činjenice su se vrtele i pokazivale nova i neočekivana lica. A u centru kaleidoskopa nalazilo se nasmejano lice gospodina Queena. Ako je
nemoguće. Oboje su sami sebe optužili za zločin. Jesu, rekao je gospodin Queen. Do tada ste sumnjali na njih, zar ne? Nastavio je sanjivim i mirnim glasom. Baš kao u knjigama, kako rekoste, pukovniče. Odatle im ideja. To nevini heroji i heroine čine. Naravno, stoga ih smatrate nevinim. Iza njih stoji snaga tradicije. Gospodin Satterthwaite je bio u pravu kada je rekao da sve liči na pozorišnu predstavu. Obojica ste bili u pravu. To nije bilo realno. Sve vrijeme ste to govorili, a da niste bili svesni šta pričate. Da su želeli da im poverujete, ispričali bi mnogo uvjerljiviju priču. Dvojica muškaraca su ga posmatrala potpuno bespomoćno. To bi bilo pametno, rekao je gospodin Satterthwaite. To bi đavolski bilo pametno, a mi smo pomislili nešto drugo. Butler je rekao da je u 7 sati otišao da zatvori prozore. Znači, morao je znati da su otvoreni. Na taj način je DeLanga ušao, rekao je gospodin Queen. Usmrtio je Sir Jamesa jednim udarcem, a on i ona su zajedno učinili ono što su morali. Pogledao je gospodina Satterthwaite, ohrabrujući ga da rekonstruiše scenu. Učinio je to sa oklevanjem. Razbili su sat i oborili ga. Da, namestili su kazaljke i razbili ga. Zatim je on izašao kroz prozor koji je ona za njim zatvorila. Ali ne razumem jednu stvar. Zašto su se uopšte zamajavali satom? Zašto jednostavno nisu samo vratili kazaljke? Sat je uvijek napadno očigledan dokaz, rekao je gospodin Queen. Svako je mogao pomisliti da je vreme namešteno. Sat je bio neubedljiv. Čudo je što smo na njega uopšte obratili pažnju. A ne, kazao je gospodin Queen. Dama je skrenula pažnju na džepni sat, setite se. Gospodin Satterthwaite ga je očarano pogledao. A opet, kazao je gospodin Queen zamišljeno, jedna osoba koja ne bi previdela sat bio bi sluga. Sluge najbolje znaju da njihove gazde nose sat u džepu. Ako je namestio sat na stolu, mogao je da namesti i džepni sat. Njih dvoje ne razumeju ljudsku prirodu. Nisu poput gospodina Satterthwaite. Gospodin Satterthwaite je odmahnuo glavu. Sve vrijeme sam bio u zabludi, ponizno je progovorio. Mislio sam da ste došli da ih spasite. To i jesam učinio, rekao je gospodin Queen. Oh, ne njih dvoje, već drugo dvoje. Možda niste primetili gospođinu služavku. Nije nosila plavi brokat niti igrala dramatičnu ulogu, ali je vrlo lepa devojka i mislim da mnogo voli tog Jenningsa. Mislim da ćete moći tog čoveka da spasete vešala. Nemamo nikakav dokaz, ozbiljno je kazao pukovnik Melrose. Gospodin Queen se osmehnuo. Mislim da ga gospodin Satterthwaite ima. Ja? Gospodin Satterthwaite je bio zapanjen. Gospodin Queen je nastavio. Imate dokaz da džepni sat Sir Jamesa nije razbijen u njegovom džepu. Ne možete tek tako razbiti sat, a da ne otvorite kutiju u kojoj se nalazi. Pokušajte i uvjerit ćete se. Neko je izvadio sat iz njegovog džepa, otvorio ga, namestio kazaljke, a zatim zatvorio kutiju i vratio ga u džep. Niko nije primetio da je delić stakla nedostajao. Ho, uzviknuo je gospodin Satterthwaite. Gurnuo je ruku u džep svoga sakoa. Izvadio je delić zaobljenog stakla. To je bio njegov trenutak. Sa ovim, značajno je rekao gospodin Satterthwaite, spasit ću smrti jednog čoveka.